Stručnjaci kažu da sa setvom poljoprivrednih kultura ne treba žuriti, ali na pšeničnim poljima je neophodna zaštita od bolesti i korova. U pšenicama i ječmovima u toku je završetak već prihrane, znači trebalo je to već i da bude završeno, ali zbog vremenskih prilika to se malo oteglo, i zaštita od korova, eventualno i zaštita od poleganja pšenice i preventivna zaštita od bolesti i konkretno zaštita od bolesti u ječmovima. Dragan Jovanović, poljoprivrednik iz ovog podunavskog sela pod pšenicom, ove godine ima 7,5 hektara. Stanjem jesenjih strnina je više nego zadovoljan. Posejano je sve do 5. oktobra, sve moje parcele, imam 7 parcela i sve su takve iste. Moje ulaganja tu su jako mala što se tiče veštačkih đubriva i to, zato što imamo farmu pilića i to je sve izđubreno sa pilećim đubretom. Znači svake druge, treće godine ide pileće đubre. Tako da malo jako treba. Sad sam samo 130 kila kana bacio, ništa više. Većina paora, da bi finansirali novu proizvodnju, morat će da prodaju deo prošlogodišnjeg roda kukuruza ili pšenice. Dragan Jovanović smatra da je smanjenje subvencija poljoprivrednicima neopravdano. Mislim da je to greška i da ljudi će još manje ulagati, nemaju pare da ulože. Mnogo je skupa proizvodnja, kukuruz nije smanjena cena, 5.500 vreća, a sad je 16 dinara kukuruz. Marku Hric, zaštitarku u akcionarskom društvu Napredak iz Stare Pazove, zatekli smo na poljima pod semenskom pšenicom. Primenjujemo preparate sekator, od konkretno herbicid sekator, znači od korova, ima gorušice, ima palamide, ima mišjakinje, ima raznih, znači, vrsta korova. A što se tiče bolesti, radi se preventivno. Dole je bilo prisutno malo septorije, malo pepelnice, rđaj nije konstatovana i pošto je tako dobar usev gust, uslova za razvoj bolesti će biti, pogotovo što temperature sad treba da budu do kraja nedelje 25 stepeni.